A sada se vraćamo malo u sportsku istoriju i sećamo nekih događaja koji su obeležili fudbalsku reprezentaciju Jugoslavije. Na današnji dan, 1954. godine, rođen je španski fudbaler Juanito, centar for madridskog Reala i španska reprezentacija, nama poznat po incidentu koji se dogodio pre 20 godina u Beogradu na meču Jugoslavije-Španije. Prilikom izlaska iz igre, on je pogođen flašom u glavu. Kada je izlazio iz igre, Juanito je podigao desnu ruku u vazduh i pokazao palac na dole. Nije prošlo ni 5 sekundi, a staklena boca udarila ga je u glavu i on je pao. Kažu da je flaša bačena sa vrha zapadne tribine, a onaj koji je bacio, sigurno još milion puta da pokuša, ne bi bio precizan kao tada. To je bilo pre 40 godina, a skoro je neverovatno da engleski arbitar Berens nije prekinuo utakmicu i zatražio da se isprazne tribine. Utakmica koju su španski novinari tada nazvali Bitka za Beograd ostala je upamćena ne po rezultatu, ne po plasmanu Španaca na svetsko prvenstvo, već po Juanitu i flaši. I sledeće godine, 1979. ispisali smo novu stranicu istorije u duelima sa Špancima. Bilo je to vreme kada je sa Miljanom Miljanićem reprezentacija beležila samo pobede. Kipar 3-0, Italija 4-1, Argentina 4-2. Ta tradicija je nastavljena i 10. oktobra 1979. godine na stadionu Luis Casanova u Valenciji, gde je Jugoslavija sa čak 6 igrača, naravno, uspela u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope, pobedila Španiju sa 1-0. Strelac je bio Ivica Šurijak u 5. minutu. Na toj utakmici su u plavom dresu debitovali Miloš Šestić i legendarni golman koji je tog dana briljirao, Dragan Pantelić. I sada tragom tih istorijskih činjenica idemo do Niša. Tamo je naš kolega Dejan Tasić koji otkriva šta danas radi legendarni golman Dragan Pantelić. Dene, kakva su sećanja legende na ovaj dan? Sanja, Dragan Pantelić je stvarno prava fudbalska legenda, ali ne samo na prostorima bivše Jugoslavije. Oni koji su pratili fudbal 80-ih godina sećaju se da je on 4 puta igrao za najbolju reprezentaciju sveta i najbolju reprezentaciju Evrope. Dragan Pantelić je ovde sa mnom. Danas ste 79. debitovali na ovoj utakmici. Niste čuli uvod, to je bila pobeda protiv Španaca pod vođstvom tadašnjeg selektora Miljanića. Kako se vi sećate tog dana? Sigurno se sećate jer je bio debi za vas. Pa sigurno da je to ostalo nešto memorisano u mojoj memoriji, jer to je zaista bio u to vreme uspeh da jedan igrač mimo velike četvorke dođe u situaciju da igra za reprezentaciju Jugoslavije, što je zaista bilo pompezno za Niš i za moj klub, fudbalski klub Radnički, a naročito za mene. Tako da i danas dan i sećam se vrlo rado tih momenata iz tog razloga, baš što je to bil jedan uspešan debi i koji mi je ostavio duže vreme u reprezentaciji. Dobro, golmane uglavnom pamte po tome i brojem koliko su gola primili. Kod vas je situacija drugačija, vama su brojali koliko ste golova i postigli jer ste bili fantastični u izvođenju penala i za Radnički i za Bordo za koji ste kasnije igrali, pa i za reprezentaciju. Odakle uopšte tako nešto? Pa evo, to je došlo spontano bilo. Mi smo i na 3 zadnje utakmice u to vreme imali 3 jedanaesterca gde su moji napadači sva 3, što kažemo mi fulskim žargonom, fulali. Tako da sam ja revoltiran već na 4. utakmici, mislim da je to bilo protiv Veleža u Nišu. Čim je bio dosuđen jedanaesterac, ja sam pošao sa gola, uzeo loptu, rekao sam dosta više promašaja. Ja se borim, mi odbrani smo, obično dobijali smo utakmicu sa 1-0, jer smo imali izuzetno jaku odbranu. I tako da sam ja uzeo loptu, postigao taj gol i više niko nije imao dok sam ja igrao za Radnički, posle naravno i za reprezentaciju, pa kasnije i za Bordo. Niko nisam dozvoljavao, jer sam bio najsigurniji u tome i mogu da kažem da je to bilo veoma uspešno, da sam u karijeri samo jedan jedanaesterac fulao, jer iz tog razloga što sam zaista neozbiljno baš prišao, to je bila jedna prijateljska utakmica, ali eto, ostalo je to zapamćeno upečatljivo u mojej karijeri. E sad ima jedan zanimljiv detalj iz vaše karijere, ta utakmica sa Veležom ovde u Nišu koja je bila vrlo bitna za Radnički, dali ste go kao golman degažirajući i to ne bilo kome nego Enveru Mariću. Pa jeste, to je kuriozitet u tadašnje vreme bilo da neko da gol s gola na gol.
ali što je poenta još veća, da smo mi tim golom dobili utakmicu sa 1-0 i da smo se prvi put u istoriji fudbalskog kluba Radnički i Niša plasirali u Kup UEFA, gde smo zaista imali impresivne rezultate i da smo zaista dobro igrali tih 10 godina. To je jedno od najlepših perioda i najboljih igara, ne samo u Nišu, nego uopšte u bivšoj Jugoslaviji u našoj prvoj saveznoj ligi. Dobro, 40 godina i nešto manje je prošlo tada. Ja i dan danas primećujem kad vas ljudi vide u Nišu da prilaze, da vam čestitaju, da žele da se slikaju s vama. Je li vam prija to sve? Pa u svakom slučaju, kome ne bi to prijalo, ali istina je i to da i danas dani, kada negde neko ko me ne poznaje, pa se sa prijateljima prošetam, pa me prestaje, a to je to onaj što je dao gol s gola na gol, tako da to je ostalo zapečaćeno i upečatljivo u mojej karijeri, da sam postao prepoznatljiv prema toj situaciji koja se tada dogodila u Nišu protiv Veleža. Ali samo jednu stvar ću da želim da kažem. Koliko smo mi bili tada nekako drugačije vaspitani i drugačije smo gledali na taj fudbal. Kad se završila utakmica, meni je toliko bilo neprijatno da nisam, išao sam s mog gola ka golu na jug gde su bile slačionice, da sam veoma teško podneo to iz kog razloga što je Enver Marić bio i ostao jedan od najvećih fudbalskih golmanskih legendi bivše Jugoslavije. Tako da, eto, to neko poštovanje postojalo je između nas, tako da je meni bilo neprijatnije nego njemu, a u svakom slučaju sigurno da sam se radovao normalno, ali mi je toliko bilo neprijatno da nisam znao šta da kažem. Hvala vam puno što ste svoje sećanja podelili sa našim gledalcima. Sanja Dušice, bio je to legendarni golman reprezentacije Radničkog i francuskog Bordoa, Dragan Pantelić.